U Petrovačkom vrtiću Galeb počinje sa radom program Svi u vrtić, vrtić za sve. O tome smo razgovarali sa nosiocima ovog programa. Poštovani gledoci, u gostima su nam predstavnici predškolske ustanove Galeb iz Petrovca na Mlavi. Sa nama je direktorka ove ustanove i vaspitačice. Sem toga što su vaspitačice, one imaju još neke druge funkcije, ali o tome ćemo govoriti u nastavku priloga. Direktorka, dobar dan i pre svega svima vama dobrodošli. Dobar dan. Tema naše priče jesu posebni i specijalizovani programi koje ova ustanova radi. Koji su to programi, od kad su započeli i otkud ideja da se uključite u realizaciju ovakvih programa? Pa evo ovako, ja ću prvo reći da je ovo jedna tema koja nije zanemarljiva, ali čini mi se da smo je negde kao ustanova i zanemarili. Zato je sada pravo vreme da je vratimo da bude aktuelna i da se ljudi pobliže upoznaju sa njom, a kako to najlakše uraditi nego preko vaših medija. Kad su deca u pitanju, to je uvek bitno. Jeste, naravno. Tako da svaki program koji vi radite zaslužuje pažnju. Naravno, naravno. E sad, kako smo mi ovo sve započeli i kako je to krenulo? Predškolska ustanova Galeb je kao jedna od 15 ustanova u Republici Srbiji bila uključena u projekat Unapređivanje predškolskog vaspitanja i obrazovanja u Srbiji ili kraćim nazivom IMPRES u periodu od 2011. do 2014. godine. U okviru ovog projekta naša ustanova je dobila kombi vozilo za prevoz dece. Ali naravno to nije sve. Morali smo i da napravimo jedan program koji bi sve to, kako bi sprovodili sve to. Kao posebno specijalizovane programe, pored programa koji imamo godinama engleskog jezika za predškolce, ustanova nudi još jedan besplatan program, znači ponavljam još jedan put, ovaj program je besplatan i pod nazivom je Svi u vrtić, vrtić za sve. On ima za cilj, sa ciljem je za podsticanje ranog rasta i razvoja dece od 3 do 5 i po godina. Zašto je ovaj program poseban? Pa zato što se odnosi prvenstveno na decu koja ne pohađaju ni jedan oblik rada predškolske ustanove. Zato je on jako i bitan. Program obuhvata decu ranog uzrasta u seoskim područjima zajedno sa grupom u centralnom objektu. E sad, u sklopu ovog našeg programa mi imamo oformljen tim koji sve ovo jako dobro organizuje i sada evo mogu ja da predstavim, koordinator tima je Slađana Božić, član tima je Biljana Đorđević, pa će one i pobliže da objasne program. Evo odmah da pitamo o koordinatorku, a kome su namenjeni ti programi i u čemu je razlika između ovih i onih koje možemo da nazovemo redovnih programa? Pa ovako, PS programi, odnosno posebni i specijalizovani programi, namenjeni su deci ranog uzrasta od 3 do 5 i po godina koja nisu obuhvaćena, znači, nijednim oblikom predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Kao što je direktorka rekla, cilj programa jeste podsticanje tog ranog rasta i razvoja. Znamo da u tom periodu je u stvari, da je taj period ključan u formiranju inteligencije, karaktera i uopšte društvenog ponašanja deteta i da zato su u stvari u tom periodu deca doživljavaju najbrži rast i razvoj i zato se sve više insistira na što ranijem uključivanju dece u predškolski program. Kako smo mi krenuli, znači, sa ovim programom i kako smo uopšte formirali taj tim za posebne i specijalizovane programe? Pa nakon, u stvari još u toku projekta IMPRES u kome smo učestvovali, mi smo imali
Vaspitači iz naše ustanove imali su obuku za mentore ovih programa i nakon te završene obuke, znači mi smo u svojoj ustanovi formirali tim i krenuli sa formiranjem ovih grupa kako na terenu, tako i u centralnom objektu. Šta bih još mogla da kažem, da u čemu je u stvari razlika između ovih posebnih specijalizovanih programa u odnosu na ostale programe. Znači, ne postoji neka bitna suštinska razlika. Razlika je u dužini trajanja ovih programa. Oni su nešto kraći, znači mi ih organizujemo po 2 sata, 2 puta nedeljno, kako u seoskim naseljima, tako i u centralnom vrtiću. Da li to znači da roditelji dovode svoju decu koje provedu po par sati kod vas, imaju određene aktivnosti i potom se vraćaju nazad? Da, naravno. Koliki je odziv roditelja, koliko su zainteresovani za ovakav vid uključivanja dece u kolektiv? Pa roditelji su jako zainteresovani, kako i u centralnom, tako i u seoskim naseljima. Oni bi čak želeli da se i produži vreme trajanja tog programa, znači da ne bude 2 sata, nego da bude i više sati. Ajde, moramo pitati direktorku, kakve su vaše tehničke mogućnosti da primete toliki broj dece? Pa sad trenutno nisu, da. Ali nadamo se da će biti. Znači trebala bi još jedna zgrada. Pa trebala bi, ali već je u toku i projekat, slobodno mogu da kažem, tako da ćemo doći do toga da ćemo i te specijalizovane, bitno je da smo mi ovo krenuli i da mi to održavamo. I sad mogu i da kažem slobodno, mi vodimo i svake godine statistiku koja je vrlo bitna, da znamo znači neke brojeve koje se javljuju, jer vi znate da je pad nataliteta veliki, a lista čekanja, ovamo je lista čekanja poveća. Tako da čak i ovi koji su na listi čekanja, mi preporučujemo negde pri upisu roditeljima da mogu da probaju prvo sa tom igraonicom od 2 sata, jer je to jako dobro i za socijalizaciju i za adaptaciju, i opet ću ponoviti, to rade ljudi koji su profesionalci, znači da dobijaju nešto što stvarno neće dobiti nigde drugde nego u našoj predškolskoj ustanovi. A statistika, evo, od prošle godine, Petrovac na Mlavi centralni vrtić je imao 25 dece, Šetonj je 13, Busur 8, Tabanovac, Burovac 9, Ranovac 9, Starčevo 6, znači to je ukupno na nivou opštine 70 dece, i mislim, jeste mali broj, ali nije zanemarljiv. Jer to su deca koja jednostavno nikad nisu imali kontakt sa predškolskom ustanovom. To su one koji su čuvali babe i dede, najkraće rečeno. Tako je. Pa da. A ipak, bez obzira koliko god je baka servis dobar, za mnoge stvari i nije dobar. Pa sad možemo i da se složimo, a i ne moramo da se naravno složimo, iskreno. Naravno, govorimo o tome da ipak bake i deke ne mogu da pruže sve ono što mogu stručni vaspitači. Jest. Bez obzira, šalu na stranu, ali suština ta. A da vidimo kako se konkretno realizuju ovi programi. Šta to znači? Pa ovi programi se konkretno realizuju u našem objektu 2 puta nedeljno u trajanju od 2 sata. Kao i u našim izdvojenim objektima i u našim grupama koje su pri školi. U prethodnom periodu program se realizovao u naseljima Rašanac, Oreškovica, Veliki Popovac, Ćovdin, Leskovac, Ranovac, Lopušnik, Tabanovac, Burovac, Busur, Kladurovo i od prošle godine u grupi u Šetonju. Ovaj program realizuju vaspitači koji radi u ovim našim grupama. Inače, sva deca koja su uključena u realizaciju ovog projekta, vaspitači ih uključuju u aktuelna dešavanja, kao što je Dečija nedelja, oktobar mesec zdrave hrane, novogodišnji, božićni, uskršnji praznici, razne radionice, priredbe, predstave, maske. Koliko su deca zainteresovana da se druže, da odrade to što vi njima da postavite kao radni zadatak? Pa, deca sa oduševljenjem prihvataju sve aktivnosti koje im vaspitači nude.
Samim tim vaspitači uključuju i njihove roditelje, tako da su uvek vrata otvorena kako za decu, tako i za roditelje da učestvuju u svim aktuelnim dešavanjima, ali kad postoji mogućnost, ponekad i u svakodnevnim aktivnostima koje nude vaspitači u svojim grupama. A koliko dajete roditeljima zadatke šta i kako da rade sa svojom decom kad su sa njima kod kuće, da bi popravili neke i psihofizičke aktivnosti, povećali motoriku ili šta god već? Pa svi vaspitači uvek roditeljima daju adekvatne ideje kako da kod svoje dece podstiču kreativnost, logičko zaključivanje, mišljenje, i svi oni roditelji koji se pridržavaju saveta vaspitača su veoma uspešni. A ko vas bolje sluša, deca ili roditelji? Pa stvar je dogovora. U većini slučajeva to budu deca, pa tek onda njihovi roditelji, ako mogu to tako da kažem. Mada kad postoji dobra saradnja između vaspitača i roditelja, onda je sve u redu. To mi se dopada, ali da pitam mi sad nešto konkretno, kakvi su vam planovi u realizaciji ovih programa do kraja ove godine i da li se sa ovom godinom završava taj ciklus programa ili se to nastavlja i dalje? Ako su roditelji zainteresovani da njihova deca pohađaju ovaj naš program koji naša ustanova nudi, tim za posebne i specijalizovane programe ima ideju da se ovaj program ne realizuje samo u našoj centralnoj ustanovi i našim objektima na terenu i izdvojenim grupama u školi, već da se ovaj program realizuje u vidu dramskih likovnih radionica u nekim našim ustanovama i objektima u gradu, kao što su muzej, galerija, biblioteka ili bilo koja ustanova koja želi i može da sarađuje sa nama. Znači, realizacija programa nije limitirana za ovu godinu, već se nastavlja. Naravno. A direktorka, koliko su roditelji zainteresovani i koliko su vaše mogućnosti da ispratite želje roditelja? Pa, znate kako, želje roditelja su uvek veće nego što je i što mi neki put predvidimo, ali dođe tu, ako je dobra saradnja, sve se može, jednostavno vaspitači, opet ću da pomenem, zato jesu tu, profesionalci su, to se zna kako se radi, taj prilaz, ta adaptacija neka i za roditelje, ne samo za decu. Tu je pomoć i naše stručne službe koja radi, imamo psihologa, logopeda, defektologa, preventivu, znači mi smo, moram da se pohvalim, jedna od jačih ustanova. Ali šta je sada bitno? Bitno je da se vratimo na ovaj program, samo da kažem da je ovo poziv, jer mi sada ne možemo da imamo tačan broj, znači mi tek pozivamo roditelje na roditeljski sastanak koji će se održati 24.10. u 4 sata u holu naše ustanove. Svi zainteresovani, znači koji žele da uključe svoju decu u ovaj vid programa, znači, samo da ponovimo, ne odnosi se samo na građane Petrovca, već i okolnih sela, da dođu na taj prvi sastanak. Tako je, tako je. Da dođu na taj 24. znači 10. u 4 sata u holu naše ustanove. E, tada ćemo videti, već imat ćemo neki uvid, iako se brojke uvek menjaju, što je normalno. Mi smo mala sredina, komšija prenese nekom drugom, mame, tate i tako dalje, tako da se to proširi i bude to uvek, na početku bude malo manji broj, posle to se povećava, tako da to bude dobro. I počet ćemo sa radom 30. počinjemo sa radom. Znači 30.10. to je utorak, počinjemo sa radom tog programa u trajanju od 2 sata, od 16 do 18 časova. Ovo što je kod vas u gradu, znamo gde se održava, a ovo po selima, šta mesna zajednica ili već ko treba da obezbedi, kakav prostor i gde se održava taj projekat? E sad ovako, to je negde, ne znam da li je Slađe ili Bilja su pomenule već, pošto mi imamo dva naša objekta, to je Veliko Laole i Šetonje,
to su naši objekti i izdvojeni objekti. Ovo su izdvojena odeljenja pri školama, tako da u izdvojenim objektima je u izdvojenim objektima, a izdvojena odeljenja su pri školama. I šta rade sada? Tu je dogovor između, to je taj dogovor jako dobar između roditelja i vaspitača. Da možda ne bi bilo u negde u selima u popodnevnim časovima, znamo brzo pada mrak i tako dalje, roditelji da li mogu da se snađu, da li su blizu, razuđenost sela, mi to sve negde imamo u vidu. Tako da vaspitač dogovorno nakon svog radnog vremena odma ostaje ta dva sata, znači sa tom decom sa, koja su za igraonicu. Odlična priča i znači samo da ponovimo još jedan puta, 24. oktobra u 4 sata popodne ili 16 časova, radni sastanak, radni dogovor u prostorijama matične kuće vrtića Galeb u Petrovcu na Mlavi. Jeste. I svi oni poštovani gledaoci koji ste nas pratili, a imate dete ovog uzrasta, vredilo bi da dođete da porazgovarate. Ako ništa drugo, makar da se informišete, da se ne informišete samo od komšija, već iz prve ruke i vaše dete ili vaše unuče da dovedete da se druži. Ima puno toga što može da nauči. A vama hvala i ovo nije prvi sastanak sa vama. Mi vas samo pratimo, dosta dobro radite i sve čestitke dobijete vi nagrade. Znamo sve to. Hvala i vama. Hvala vam na gostovanju i vidimo se 24. Da ne zaboravite.